ljudi, ispričam kad sam se našao u sobi. Mačka koja svira, vi to vidite. Mačka koja svira, ja još uvijek sam u šoku, ne mogu da verujem. Mačka. No, ne mogu da verujem. Ja znam da vi vidite. Mačka koja svira. Ne mogu da verujem. Ako... To je nešto sad kažem. Ljudi, ako ovdje zaslužuje 15 lajkova, ja znam šta zaslužuje 15 lajkova. Evo, odnosite like, subscribe i kliknite zvonce. Zabavno što je.